Ćao, ja sam Sunčica, dobrodošli na moj kanal. I evo, konačno sam krenula da snimam Q&A video, tačnije već sam ga jednom snimila, međutim, nažalost, video nije baš bio dobar i trajao je dugo, a nisam došla ni do 15 pitanja. Otprilike, video ću podeliti na 3 dela, otprilike će biti oko 20-30 pitanja u svakom, da ne bi trajao dugo, pa vi možete da odaberete šta želite da slušate i da čujete od mene. U ovom prvom delu je vezano za šminku, nešto malo za putovanja i tako zemlje i par pitanja je o Ivanu, tako da sam to podelila u ovaj prvi deo i počet ću odmah. Krenut ću od tog dela vezano za Ivana. Pitanje prvo je da li sam u braku i koliko drugo nisam. Zatim koliko sam sa Ivanom, u avgustu će biti 3 godine. Kad će svadba, još uvek nismo tačno precizirali datum, ali eto, nadamo se da će biti početkom 2016. godine, tačnije sledeće. Dosta toga zavisi naravno uvek i od finansija, ali eto, to je neko otprilike neki plan. Hoćeš li snimati video s Ivanom? Ja sam već jedan video sa njim izbacila, u pitanju je The Whisper Challenge. Planiramo još par videa, ali Ivan radi. Ja sam uglavnom prepodne u čitonici, to jest učim sa mojom Kaćom, tako da, nažalost, ne znam sad da vam kažem ništa. Zatim, vezano za putovanja, najlepši grad koji sam posjetila, najlepši grad koji sam posjetila je definitivno Trst. Bili smo sad i u Veneciji, ali mi je Trst zaista predivan, onako miran gradić, na moru, mnogo mi se zbog toga i sviđa, tako da Trst mi je najlepši grad. Koje mesto bi voljela da posjetiš? Mi planiramo sledeće godine da idemo u Istanbul, tako da, eto, možda bi to bila jedna od prvih naših destinacija na koje ćemo otići sledeće godine. Sledeće pitanje, da možeš da biraš gde bi živela. Najviše voljela da živim u Njujorku, bar mesec dana da vidim kako izgleda tamo, mada ne znam koliko je tamo brz tempo u odnosu na, mislim, imam da je još brži tempo nego ovde kod nas, u Beogradu, tako da ne znam. Voljela bih da živim samo tamo gde je toplo i gde nema puno kiša i hladnog vremena. Eto, to je možda, nemam neku određenu zemlju ili prosto grad gde bih voljela da živim, ali samo tamo gde je toplo i gde, eto, ne pada kiša, snijeg i tako. Najbolje putovanje koje pamtiš? Pa najbolje putovanje koje pamtim je, prošle godine smo, tačnije preprošle smo Ivan i ja išli na more u Sutomore. Bilo mi je sad lepo u Italiji, ovo što smo bili stvarno, ali mislim da ipak ono, i prvo nam je i nekako smo stvarno odmorili i uživali i u jednom i u drugom i prosto našem odmoru, tako da eto, neka bude da je to. Peto pitanje, da li si posjetila Bosnu? Jesam, manje više svake godine idem, pošto mi je mama iz Bosne i idem često, tako da tamo mi je uvijek, imam dosta rodbine i baš volim da idem tamo. I sledeće pitanje, jesi li bila u Hrvatskoj? Ako se računa to što smo sad prošli kroz Hrvatsku i što smo stali na granicu, mogu da kažem da jesam, ali nažalost nisam. Imam ogromnu želju od uvek da odem do Hrvatske, da li na more ili ovako, baš bih voljela, tako da mi je to u planu i ja se nadam da ću do kraja ove godine i otići u Hrvatsku i tome se baš radujem, pogotovo što ću upoznati moje drage koleginice Bebiritu, Ivu i Lanu M. I prelazim na deo vezan za šminku. 5 omiljenih lakova i da pokažem, evo ja sam ih pripremila. Prvi je ovaj Rimmel 397 Beige Babe. On je bio na onoj polečici, davno sam ga uzela na polečici u Lili, onim belim. Ima i dalje ovih lakova, sad ne znam da li ima ova nijansa baš, ali imate sad prelepih letnjih nijansi, četkica mu je prelepa i da znate da, mislim, ovi lakovi su zaista kvalitetni. Sledeći je
evo, ovaj Golden Rose u broju 30. Mislim, nije možda ni bitna marka koliko boja, ovaj bordo lak, obožavam, mislim, ovo mi je definitivno jedan od omiljenih nijansi. Sljedeći je u broju 16, također od Golden Rose-a. Ovo je onako baš tamna plava nijansa, ne znam koliko će kamera to prikazati, ali onako baš je tamno, skoro pa boja mastila, eto tako. Sljedeći je ovaj 571, u ovaj sam zaljubljena od kada sam ga kupila. Ovo je 16 lak, njegova cijena je sad oko 220-30 dinara, tako. U Liliju ga imate, obožavam ga zašto je dugotrajan, bukvalno 7 dana mi traje na noktima. Tako da, evo, to su te plave šljokice. I ovo je u broju 463, plavi 16, također lak, imate ga isto u Liliju. Predivan je i brzo se suši. Jedino malo, eto, četkica mu je nekad ume da mu bude malo da štrči koja je dlaka, ali dobro, ili makazice, ili što kaže Josefina, tačnije Ema, iščupate pincetom, pa to možete da sredite i tu četkicu da bude odlična. 5 omiljenih ruževa i to treba da pokažem, hoću naravno. Prvi je ovaj Flormar P320, ovdje mu je ovo naziv. I ovo je ona predivna bordo, tamno ljubičasta nijansa. Pigmentacija, dugotrajnost ovih karmina je zaista onako bolesna, da kažem. Neću puno pričam o ovim proizvodu, zato što mislim da sam ove sve proizvode pominjala u top 10 proizvoda za usne, tako da ću link staviti. Sljedeći NYX Thalia 529, ovo njihova standardna, valjda, njihovi ovi ruževi za usne. Ovo je fantastičan, zaista. Obožavala sam ga da ga koristim preko dana, sad jesen i zimu. I imam još 3, sljedeći ovaj Aura, ovaj mali ruž u broju 83 Tokio. Ovaj je predivan i dugotrajan, zaista, evo, skoro sam ga potrošila. Njihova cijena je oko 10 dinara u Liliju i obožavam ovaj mi je odličan. I moj najomiljeniji je u broju 11 Nude Love od Essence-a. Imam još jedan, ali evo ovaj je pri kraju. I Rimmelov 109, ova nijansa je predivna, malo vrh je druge boje, pošto sam mešala, ali ova narandžasta nijansa je predivna sada za jesen i, tačnije, proleće i leto. Ja se izvinjam, ne znam šta mi je. Omiljeni brand šminke je definitivno NYX. Stvarno ih volim i mislim da imaju kvalitetne proizvode, a da im pritom cijena nije velika, tako da svako može sebi da priušti onako kvalitetniju šminku, a opet nije skupa. Sljedeće je omiljeni brand laka. Pa nemam omiljeni brand laka, ja se nekako više vežem za boju nego za lak. Prolazim pa eto kao vidim lepu boju pa ću kupiti, ali evo recimo za cijenu i količinu proizvoda, dugotrajnost, recimo evo ovi 16 lakovi su zaista jedni od boljih, tako da to mogu da kažem, ajde da su mi 16 lakovi, ali ne znam stvarno. Gde najčešće kupuješ garderobu? Pa mogu da kažem da je to Stradivarius ili Calliope. Tako da ja sam uglavnom u Ušću ili Delti, tako da tamo se to muvam i obilazim te radnjice Beršku, Stradivarius, Terranovu i tako te neke pristupačnije C&A, pristupačnije radnje zaista. I volim da kupujem više na sniženjima nego te neke nove kolekcije, zato što one vrlo brzo budu na sniženju. I mislim da što bih davala 2-3 za majicu kada mogu posle da je kupim za manje od 1000 dinara, nekad i 500 i već koliko. Zatim sljedeće pitanje, omiljeni parfem mi je VIP Carolina Herrera. Sljedeći je najbolji tečni puder po mom mišljenju. Ja nisam isprobala baš puno pudera i nisam isprobala one skuplje i ove jeftinije, pa da mogu baš da napravim sad neko poređenje da kažem koji je najbolji. Ali za ono što sam ja probala, meni je L'Oreal Infallible 24 najbolji puder. Doduše, meni je malo teži na licu, pa ga ja koristim eto samo kada negde baš idem da mi treba šminka cijel dan ili za neke
posebne prilike. Omiljeni drogerijski brend, pa omiljeni drogerijski brend mi je definitivno Essence, obožavam ga, proizvodi su im sve bolji, a cijene su zaista drogerijske. Omiljeni Essence proizvod, nisam mogla da izdvojim, pa ne znam, ajde neka bude, pošto možda ga čak i najduže imam i neka bude da je to olovka 06 od Essence-a, možda njegov dugotrajnost ove olovke nije kao Nixovih olovki, ali za cijenu 129 dinara i recimo ovu boju i zaista mi se dopada, pogotovo u kombinaciji sa Karminom 11. Ne bih znala da vam kažem koji mi je omiljeni. Možda čak i nije ovaj, ne znam. Mislim, stvarno volim puno njihovih proizvoda i sve koje imam sam stvarno zadovoljna njima. Omiljeni Balea proizvod, nemam ga, volim Balea proizvode, ali nemam omiljeni. Možeš li da mi preporučiš brend za kistove za šminkanje? Pretpostavljam da si iz Hrvatske, veliki pozdrav. Pa ne znam šta bih ti preporučila. Ja sam preko Pink Pande, to je kod vas sajt, poručila one četkice BH Cosmetics. Sada ću ti pokažem ovako. Ovo četke, ovako su, je komplet od, čini mi se 10 četkice unutra bilo, za lice, manje i veće, i ove manje možda koristiš i za oči. Ja sam zaista zadovoljna četkicama, tako da bih ovo, eto, preporučila njihove četkice. Ili, znam da mislim da možda negde imate NYX, tako da oni imaju kaline i blush četkice. Meni su kaline četkice fantastične, zaista, pogotovo za oči, tako da, eto, to bih ti možda preporučila. Žao mi je, nadam se da sam uspela bar malo da pomognem. Sledeće je šta misliš o Balejinim proizvodima. Stvarno su fantastični za cijenu, mislim, uglavnom su jako povoljni. Meni su prije ljudi koji su išli za Nemačku ili žive tamo pričali o tome i govorili kako su to zaista fenomenalni proizvodi, kako za lice, tako i za telo. I stvarno, što više isprobavam njihove proizvode kao i DM-ove, ja sam stvarno oduševljena i mislim da oni čak i porede da su to identični proizvodi Nivea. Ja sad ne znam da li ste proizvođač, stvarno nisam nikad obratila pažnju, ali porede ih i radije će kupiti Balein proizvod nego Nivein, eto to tako su meni bar rekli. I stvarno su proizvodi odlični, to je neko moje mišljenje. Sledeće je top 3 proizvoda bez kojih ne možeš. Prvi neka bude lak za nokte, koji god. Znači uvek mora da su mi nalakirani nokti, to mi je to, neka bude prvi proizvod. Sledeći proizvod je definitivno Labello za usne, pošto volim da su mi hidrirana usta. I sledeći je definitivno krema za ruke. Eto, to su neka 3 proizvoda bez koje ja ne mogu. Mogu da iđem bez šminke, baš me briga, ali Labello, lak i krema za nokte su mi definitivno 3 proizvoda bez koje ja ne mogu. Sledeće pitanje, najbolji puder za suvu kožu, ako ne znaš, da li možeš nekako da nam olakšaš, kako da znamo koji odgovara našem tipu kože. Nisam nešto kompetentna, pogotovo da su puderi za suvu kožu u pitanju, zato što imam mešovitu. Ali eto, mogu samo da olakšam na taj način što, recimo, ja kad kupujem puder i ovaj gledam šta piše na njemu. Ako piše da ima mat finish, znači da je za kožu koja je masna ili mešovita. Možete da tražite pudere, eto, na kojima piše moisturizing ili da hidriraju kožu. Tako da, eto, možda to bi bili, ili da imaju to malo ulja u sebi, tako da na taj način će on hidrirati suvu kožu. Ja se nadam da sam uspela bar nekako da odgovorim na ovo pitanje, stvarno mi je žao, ali nisam nešto baš toliko stručna. Sledeće pitanje je koji je proizvod za baby dlačice. To je proizvod onaj Nivea krema gel, to uglavnom koristim, ali kažem, ne koristim ga tako često. Ja sam rekla koristim ga dug period, ali ja ne koristim često nikakve te preparate, prosto zbog straha tog da i uništavaju i prosto nisu dobre za kosu. Sledeće pitanje je da li je to
tvoja prirodna boja kose? Jeste, prirodna, nisam se nikad farbala, jedino što sam radila prošle godine, sestra mi je radila ombre i lepo mi je bilo, ali ipak mislim da moja kosa generalno, kao ni sama dlaka struktura, dakle nije za farbanje, onda ona puca bukvalno i na sredini i od obične farbe, ne mora da bude blanš, ali mi je zaista bilo lepo, tako da, eto, to je to. Ja znam da sam uspela da vam odgovorim na pitanje, izvinite, ne znam što sam se sama spetljala, kako se zove, malo imam tremu, ne znam zbog čega, nekako mi je lakše da vam odgovaram na pitanja koja mi postavljate ispod i na vaše komentare koji su zaista divni. Hvala vam puno na podršci i na pitanjima koje ste postavile. Trudim se zaista na sve da odgovorim. Izvinite, nekad odgovorim i posle par dana, ali se stvarno trudim na sve da odgovorim. Izvinite ako nekome ne odgovorim, ali to je zato što se desi da ispod vašeg pitanja ima samo opcija da se lajkuje ili dislajkuje komentar. Znači nemamo opciju replaya, tako da to je nešto do vašeg podešavanja, pa eto pogledajte to da, ne znam, nekako rešite, ja ne znam stvarno kako to ide. Hvala vam puno što gledate, ljubim vas i vidimo se u nekim narednih videa. Ćao!